Srdačan pozdrav svim ljubiteljima šaha, pred nama su mečevi četvrtog kola, dakle osmine finala na Svetskom kupu u Gruziji, ostalo je 16 igrača i u principu ovi dvomeči su veoma interesanti sada jer igrači imaju veoma različitu taktiku. Neki pokušavaju da što je moguće brže prebrinu ove partije po klasičnom tempu igre, što pre se dođu do doigravanja po ubrzanom tempu, a neki pokušavaju pre svega ovde da postignu pobedu ceneći da tu imaju nadmoć u odnosu na rivala. Tri meča su, kao što vidimo, rešena već posle partije po klasičnom tempu igre. Aronjan je se vladao dubova, isto tako Ivančuk je prilično, da kažemo, možda čak i nenadan uspeo da pobedi Aniša Girije, dok je Dingli Ren u kineskom dvoboju uspeo da nadigra nešto iskusnijeg rivala Wang Hao. Ostali dueli su završeni nerešeno, neki posle dva remija, dok recimo, kao što vidimo u duelu između Fedoseva i Rotštajna, zabeležene su po jedna pobeda na obe strane. Posebno su miroljubivi bili pre svega Svidler i Bu Zhangji, pa isto tako i So i Obava, koji očigledno i jedni i drugi nisu želeli da se upuštaju neke velike rizike. Treba reći isto tako da raduje uspeh mladih igrača, iako su sad neki napustili takmičenje poput Dubova, ali ipak činjenica da je prošao dalje Raport je veliko iznenađenje, posebno što on u principu nema stil igre koji je pogodan ovakvom takmičenju. Mi ćemo u nastavku pogledati partiju, jednu od dakle dve partije koje su odigrali Fedosev i Rotštajn. Uz, da kažemo, odgovor na pitanje koje sam propustio da odgovorim, šta se dogodilo sa Antonom Kovaljovim, koji je u stvari izgubio u prethodnom kolu protiv samog Maksima Rotštajna i to bez borbe. Naime, ukoliko se sjećate, mi smo pogledali partiju koju u sjajnom britkom stilu Kovaljov dobio protiv Viši Ananda, izbacivši Ananda, i u narednom kolu je diskvalifikovan, kao što verovatno znate, zbog prilično bizarne situacije. Naime, sudija ga je udaljio na početku prve partije u meču, dakle, protiv Rotštajna, udaljio je Kovaljova iz sale i uputio ga, dakle, u hotelsku sobu da se presvuče, jer nije imao, da kažemo, prikladnu odeću, odnosno igrao je u bermuda pantalonama, ali problem je u tome što je on tako nastupao i u prethodna dva kola, protiv Ananda je tako igrao, i ona se u stvari postavlja još jedno pitanje, koja su u stvari pravila Svetske šahovske federacije. Na najvećem broju Open turnira, pogotovo u ovoj zapadnoj hemisferi u Americi, to je potpuno normalno se tako nastupa i ne predstavlja nikakvu otežavajuću okolnost, pogotovo u ovim, da kažemo, letnjim mesecima. A ovde se praktično ispostavilo da je sudbina Kovaljova zavisila samo od toga da li će ga primetiti ovaj ili oni sudija ili da li će ga primetiti u prvom, drugom ili trećem kolu. Problem je u tome što možemo zaista opravdano da postavimo pitanje šta bi se dogodilo da on došao do finala i onda bio diskvalifikovan u finalu, a u svim prethodnim kolima je nastupao potpuno na isti način. Dakle, ova arbitrarnost je veoma, veoma sporna, posebno što su pravila prilično, da kažemo, bezobalna, odnosno nemaju nikakvu preciznost u sebi, podložna su potpuno subjektivnom tumačenju. Ono što se zahteva od igrača je da budu presentable i appropriate, znači da budu prikladno obučeni i da to bude onako prezentno, jeli? A šta to praktično znači za ovog ili onog sudiju, u stvari u praksi je potpuno, potpuno proizvoljno. Ono što je najveća greška jeste što je njemu trebalo u stvari ukazati na to po završetku prve partije protiv Rotštajna i upozoriti ga da eventualno sutra da ne može tako nastupiti, ali nikako pre partije na ovaj način postupiti i praktično diskvalifikovati igrača na osnovu subjektivne procene. Posebno, dakle, izjava sudije koji je rekao da bi ga diskvalifikovao i prethodnog dana da ga je video, što znači samo da je mogao da ga ne vidi još 5 dana i ne bi bilo nikakvih problema. Neki sudija ga je sigurno video pa nije reagovao. Dakle, sve je to veoma, veoma sporno i štete zaista, jer Kovaljov je fino nastupao na ovom turniru, a eto, Rotštajn je prošao dalje bez borbe. Sada ćemo dakle pogledati partiju između Fedoseva i Rotštajna. Dakle, sada je pred nama druga partija ovog mini meča.
Fedosejev je dobio partiju prethodnog dana crnim figurama i sada je Rothstein bio u izuzetno teškoj situaciji da uzvrati na isti način, da crnim figurama dobije partiju. Veoma interesantna igra se razvila, veoma nestandardna pozicija koju je veoma teško i bilo i klasifikovati u neko od postojećih poznatih otvaranja, tako da u suštini pokazuje koliko je Fedosev nepredvidiv igrač jer uspio da prokocka prednost iz prethodne partije i da izgubi ovu belim figurama, verovatno zbog nešto veće ambicije koju je imao. Za pretpostavku je da je mogao izabrati neku mirniju liniju i belim figurama relativno lako remizirati ovu partiju, ali Rothstein je odigrao odlično i iskoristio sve mogućnosti koje su mu pružene. Fedosev je otvorio partiju potezom d4, nakon skaka f6, skaka f3, e6, c4, b6, dakle ovo već liči da ćemo imati dakle, daminu indijsku odbranu, ali vidjet ćemo u stvari da će pozicija biti neki interesantan hibrid velikog broja različitih otvaranja. g3, lovac b7, lovac g2, g6, dakle veoma redko imamo ovaj dvostruki fianchetto u indijskim sistemima, dakle crni svili opredeljuje se fianchetto kraljevog lovca i onda imamo ove kraljevo indijske ili Grunfeld sistemi ili imamo fianchetto na daminom krilu i daminu indijsku odbranu. Veoma interesantna igra Rothsteina, naravno on je morao da pokuša da zamuti vodu, da tako kažemo, da postigne poziciju koja nije previše tipična i da se nada da će Fedosev ili da se preforsira ili da se pogubi ili da potroši previše vremena na razmišljanje, znači nešto je morao da učini van uobičajene svoje prakse Rothstein. Rokada belog, lovac g7, skakač c3 i skakač e4. Naravno, provokativan potez, skakač ne može nikako biti, kao što znamo, tolerisan na polju e4, mora biti razmenjen, s tim što se uvijek naravno postavlja pitanje da li razmene figura, pogotovo ako brzo iniciranje razmena figura, idu u prilog igraču koji mora da igra na pobedu u ovoj partiji. Naravno, beli uzima na e4, lovac uzima na e4, i na ovom mestu su mogući različiti nastavci za belog. Potez skakač e5 je potez za koji se opredelio Fedosev i interesantno, ja bar nisam našao prethodnika ove partije, odnosno to se meni dakle pokazalo kao nov potez, što je zaista osvežavajuće u jednom ovakvom sistemu pronaći nov potez već u devetom potezu. Lovac g5 je praktikovan u ovoj poziciji i viđen u velikom broju partija, čak i među jakim igračima, ako su igrali recimo Jakovenko i Patov. I u suštini, kao što već naslučujete, ideja poteza lovac g5 bi bilo da se isprovocira f7, f6 i da se praktično pokaže da crni ne može rokirati, već da je vjerojatno kralj f7 potez na koji mora negde računati. Naravno, lovac se vraća na polje e3 jer je obavio posao na kraljevom krilu i posle recimo skakač c6, kraljica d2, igra poprima relativno miran karakter uz rokadu crnog ili potez kraljev 7. Ali, dakle, u našoj partiji imamo potez skakač e5. Veoma interesantan potez, verovatno i logičan, jer Fedosev ceni da će sada postići razmenu belopojnih lovaca, da će vjerojatno razmeniti i ovaj drugi par lakih figura i u velikoj meri već oslabiti u potpunosti napadački potencijal crnog. Naravno, problem za crnog je sad što on ne može pomeriti belopojnog lovca nigde po ovoj dugoj dijagonali, mora uzeti na g2, kralj uzima na g2 i c5. Dakle, veoma brzo ostali smo bez dva para lakih figura i crni nije postigao za sada ništa, beli može biti zadovoljan. Lovac c3 i sada silom prilika, naravno, Rothstein mora da uzme na e5. D pešak uzima na e5, kraljica c7 i sada se već činilo da će partija veoma brzo biti okončena remijem, upravo zbog toga jeste interesantna, jer u ovom trenutku crni nikako ne može biti bolji, šta više, može biti jedino slabiji u ovoj poziciji, jer beli ipak ima nešto više prostranstva i nešto lakšu igru figura. Lovac d2, skakar c6, lovac c3, dakle, mirno imao je vremena Fedosev da potpuno premanevriše lovca na korisniju dijagonalu, zaštiti pešaka na polju e3, i da može igrati svojim e-pešakom, drugim e-pešakom u nastavku. Na ovom mestu je se odlučio za veliku rokadu Rothstein, što je naravno hrabro, jer mora na svaki mogući način pokušati da unese disbalans u poziciju. Uzimanje na e5, jako se čini da je moguće,
nije toliko dobro, jer ukoliko skakač uzme, naravno pretpostavljate odmah sledi f4 i sada je problem u tome što je skakač vezan i naravno top je ugrožen taktički na polju h8. Tako da ovo uzimanje nije bilo moguće. Velika rokada je potez Rotštajna, f4 u svakom slučaju, sada je pešak zaštićen, h5, naravno ideja velike rokade je bila naravno u tome da se sada guraju pešaci kraljevog krila u jedinom mogućem nastojanju da se postigne direktan napad na rokadni položaj belog kralja. To je prosto jedina šansa koju u ovoj poziciji ima crni i uz nadu naravno koja bi trebalo poslednja da umre da i beli negde pogreši, odnosno da pokuša da učini nešto što ne može. e3, g5, naravno pokušaj da se razori pešačka zaštita kralja. Na ovom mestu je povukao potez kraljev 2, Fedosev, koji se ne čini toliko neophodnim, čini se da je mogao mirno uzeti na g5, čak zadržati neku prednost. Čak i ukoliko skakač uzme na e5, h4, zaustavljeno je dalje napredovanje crnih pešaka, oni su sada razbijeni i praktično u nastavku bi mogao razmeniti i na polju e5 beli. Čini se da je ovo sigurnija opcija. Ova avantura kraljem ne izgleda da je bila neophodna na ovom mestu Fedosevu, ali ipak kraljev 2, h4 naravno, g4, ideja da se blokiraju pešaci, ali svaku moguću ovu konfrontaciju pešačku Rotštajn koristi kako bi otvorio linije ka belom kralju. G pešak uzima na f4, e pešak uzima na f4 i d6. Naravno, sve što može da otvori, on će pokušati da otvori, da pokuša da taktički ugrozi belu kraljicu, jer se nalazi u opoziciji sa crnim topom. E pešak uzima na d6, top uzima, kraljica je napadnuta i povlači se na polje f3. Tačno je da je crni uspeo da unese koliko toliko nemira u poziciju, ali isto tako je tačno da je materijal do te mere redukovan da se ne vidi na koji način on ovde može postići pobedu. Stoga je još interesantnije to kako je u stvari Fedosev to dopustio u nastavku. Udvajanje topova po de liniji, kralj g1, dakle vidimo da je ovaj potez kraljem na f2 bio nepotreban, kralj se sad vraća, ali pozicija je relativno spora i još uvek nema direktne taktičke konfrontacije, tako da može sebi da dozvoli beli ovakve, da kažemo, šetanje kraljem. Top d3, naravno ispravan tempo. Moguće da je skakač d4 takođe bila opcija. Djeluje da je i ovaj tempo na kraljicu jak, ali recimo kraljica f2, kraljica c6 i čini se sada da crni preuzima inicijativu, ali isto tako izgleda da to nije dovoljno za pobedu. Procenjuje da je upad topa na treći red bolji potez. Kraljica e4, h3. Dakle, svaka moguća šansa da se nešto zakomplikuje je preduzeta. Top sa a na e1 i na ovom mestu kralj b7. Čini se neophodan preventivni potez jer želi da igra kraljicom i ne želi da dopusti da mu prosto skakač ostane taktički ugrožen i nebranjen na polju c6. Na ovom mestu je već mogao zaigrati nešto odlučnije i Fedosev, on se odlučio za potez top e3, koji ima smisla razmeniti par topova, još više umanjiti šanse crnog da igra na pobedu, ali moguće je bilo verovatno gurati i sopstvene pešake. Pokazat će se u stvari nastavku da je on propustio priliku da stvori sopstvene prolaznog pešaka na vreme. Dakle, top e3 i f5. Vidimo da želi nekako da još više zaoštri igru Rotštajn, provocira potez g5 u nastavku, ali naravno najprije želi da vidi šta će sada učiniti Fedosev sa svojom kraljicom koja ipak ima relativno mali broj polja u ovom trenutku. Naravno, g pešak mora uzeti na f5, top uzima na e3, kraljica uzima na e3 i e pešak uzima na f5. Dakle, još jedan par pešaka, par topova je napustio ploču, beli i dalje ima potpuno, čini se mirnu igru i ne vidi se kako može izgubiti. Naravno, sada dolazi do veoma interesantne faze partije, da se čini da uzimanje pešaka na polju h3 jeste potpuno bezopasno, ali pokazat će se da će to dovesti do veoma interesantnih kontrašansi za crno, koji će u stvari sa pešakom manje doći do jake igre, naravno iz prostog razloga što je beli kralj ipak ostao bez svoje pešačke zaštite. Dakle, kraljica uzima na h3, top g8 šah, kralj h1 i skakač d4. Pešaka manje ima crni, ali svakako ima
potpunu kompenzaciju za ovog pešaka u nešto većoj inicijativi sada. Naravno, ovu priliku odmah koristi Fedosev, da eliminiše i posljednji par lakih figura, uzima skakač na polju D4 i čini se sada da zaista, kako iz ove pozicije dobiti partiju crnim figurama, jeste zaista teško. Ovo uzimanje je neophodno, ali umeće jedan koristan međupotez Rothstein, dakle, kralj za C6 šah i sada, vjerojatno, presudan trenutak. Čini se prirodan potez je povukao Fedosev, kraljica F3. Štiti kralja, želi da razmeni kraljice i na taj način prevede partiju posle, dakle, uzimanja na D4 i u mirnu topovsku završnicu, dakle, jednu remi završnicu. Ali on ne povlači potez, on povlači potez, dakle, kraljica F3, ali se pokazalo da je top F3 u stvari puno jače, zbog toga što bolje može da kontroliše crnog pešaka koji dolazi do polja D4 i brzo može da hita, dakle, u nastavku, što će se pokazati veoma, veoma važno. Dakle, u slučaju da je odigrao top F3, naravno, mora uzeti na D4 crni. I sada, šah. Šta učiniti kraljem? Naravno, kralja 6. Nikako nije dobro razmeniti kraljici i štititi se na taj način. I sada, posle razmene para topova, čini se da smo negde u domenu večitog šah. Ali, to bi bio svakako ishod koji je dobar za belog, top F3 i neki ovako, da kažemo, miran remi ishod koji bi prilično forsirano nastupio. Ali očigledno da je Fedosev potpuno pogrešno procenio ovu poziciju, jer je cijenio da ima pešaka više da može čak i sam igrati na pobedu i povlači potez top F3. Vjerojatno je cijenio da će možda H pešakom doći do jake igre. C pešak uzima na D4, naravno, beli razmenio i kraljice i sada imamo završnicu kojoj beli ima pešaka više, ali se pokazuje da je crni pešak na polju D4, odnosno crni prolazni D pešak izuzetno velike snage. I isto tako, dakle, osnovna karakteristika ove pozicije, ogromna aktivnost crnog kralja koji jednostavno krstari po čitavoj ploči, dok je beli kralj odsečen u uglu, njegova linija komunikacije sa ostalim figurama, dakle sa pešacima, je praktično prekinuta i to su, dakle, oni razlozi zbog kojih je crni dobio ovu poziciju. Očigledno da se beli rukovodio ispravnom logikom, da razmenjuje figure, potpuno ispravno, ali onda kada se pozicija svela na topovsku završnicu ili, da kažemo, neku pešačku završnicu koja je mogla još dalje da ishodi, on je potpuno pogrešno procenio, u stvari, aktivnost sopstvenog kralja i kontra šanse koje ima protivnik zbog daleko odmaklog prolaznog pešaka. Dakle, top G1, pokušava da razmeni topove, naravno, crni nema razloga da to čini, top E8, i dalje ima pešaka više kao što vidimo beli, ali crni je ovde u svakom slučaju nadmoćan. Top G3 je ovde verovatno bilo po najbolje, dakle, jednostavno sprečiti potez D3 i gurati sopstvenog, recimo, H pešaka. On povlači potez B4 kako bi odsekao kralja, ali ovaj potez je svakako slab jer odmah sledi B5, pešaci se razaraju, C5 praktično iznuđeno, ali posle poteza kralj D5 sada je jasno da kralj mirno ulazi, pomaže svom pešaku u napredovanju, top odseca praktično svaki pristup belom kralju ka daminom krilu i pozicije od ovog trenutka veoma, veoma lako dobijena za crnog. Veoma poučna završnica. Dakle, usledilo je top G7 sa napadom na pešak na polju A7. Možda je top G6 bilo bolje, ali opet D3, ukoliko H4, prosto brži je crni pešak. Čak, recimo, na ovom mestu ni potez top D6 ništa ne donosi, jer kralj je 4 i kralj se jednostavno mirno sklanja ispred svog pešaka i pomaže. Stoga, dakle, na ovom mestu nemamo poteza top G6, već top G7, ali sledi, naravno, D3, šah, kralj C4, kralj pokušava da dođe do igre, ali prekasno, kralj C3, H4, posle poteza D2 jasno je da sledi promocija crnog pešaka, odnosno, beli se mora rastaviti od svog topa i ova pozicija je u svakom slučaju izgubljena. Gotovo neshvatljivo lako izgubljena je na potpuno egal pozicije od strane Fedoseva. Vratno su tome kumovale pogrešne procene koje su nastale negde u trenutku kada je rešio da uzme pešaka na polju H3. To je, dakle, vratno prvi presudan trenutak i onda
situacija kada je nepotrebno, čini se nepotrebno, to je dakle ovaj trenutak. Dakle, uzimanje ovog pešaka se pokazalo prilično skupim, a isto tako situacija kada je odlučio da se zaštiti kraljicom, dakle ovaj trenutak da se zaštiti kraljicom na polju f3, a ne topom, vjerojatno pogrešno procenjujući da ima prednost u završnici koja će uslediti, dakle topovskoj završnici. Dakle, pogrešna procena pozicije i podcjenjivanje kontrašansi protivnika. Ovaj duel je okončan rezultatom 1-1, naravno danas su partije u ubrzanom tempu igre i vidjet ćemo kojih preostalih pet igrača će proći u četvrtfinale. Srdačan pozdrav!